se liješe neki dogmi. Oni ti daju te neke okvire ti koji moraš da poštiš. I oni dozvole da dođu određeni sveti se prosvetle. Tamo neki sveti ovaj, sveti onaj, jer su proveli 50 godina u pustinji, boreći se s demonima. I mi im se molimo. I super, jesu se prosvetili. A da li nam je neko možda došao da nam da metod da se očistimo tih programa podsvesnih, da oteramo entitete bukvalno za 10 minuta što je moguće, jer sad u 21. veku mi imamo određene tehnologije. Mnoge su uprljane, znači ne valja se srljati u tehnologije, jer veliki broj tih tehnologija daju oni, ali ima načina. I znači umjesto toga da se mi spasimo istog momenta, živimo lagodan život, znači ja non stop praktikujem određene metode zaštite da bi mogu da se bavim. Ovim da imam normalan život bez blokada i nemam blokade. Sad, ili sam ja njihov sluga, ili dobro radi metode. Neka svako to odluči, možda jednog dana ja to spoznam. Point je u tome da oni rade takve te malverzacije kao što sa molitvama, dali su nam molitve i stavili su nam ogradu molite sebi. A neko od vas 300.000 će se prosvetliti. I kad se on prosvetli, mi ćemo njemu pustiti da on odi iz ovog sveta, da se nikada više ovde ne inkarnira, da se spasi. Zašto? Šta će nam taj da nam širi opet sljedeći život ovde virus? Neka su ove ovčice ovde, znači oni sad smo oslobodili jednog manjeg probuđenog, poslali smo ga u manastir, a ovi ovde neka su, nek se mole oni. Ne možeš ti da se moliš 50 godina u materijalnom životu. Može jedan od, kao što sam rekao, 300. To su sve zamke koje oni rade. Molitva nije dovoljna, znači pomaže, molite se, ali nemojte misliti da će vas to spasti, zato što je vrlo malo ljudi to uspeo spasti. Bernarda jeste, zato što je veliki borac za istinu i da ga nisu anđeli spasili od tih napada, on sad ne bi bio ovde. Znači, njega su spasili. Ali kako se zaslužuje spasenjem? Samo radom, ne da čekamo Isusa Hrista. Mora da se radi na sebi, mora se širi istina. Mora da se rešavate nečistoće, loših misli, da samo sagledavate sebe, da delate. Tek onda zaslužite zaštitu. Bog ne spašava. Zašto bi nas poslao ovde da bi nas spasio? Ne, nego nas daje ovde da vidimo kako ćemo mi da reagujemo ovde u svincu. Da li smo zaslužni, što se kaže, da zamenimo onu trećinu otpalih anđela? Ako nisi, pa šta ima da šalje svoje anđele tebe da spašavaju? Kocistiš, trajiš, sediš i moliš se po ceo dan. Ne, brate, nego postoji na Facebooku, radi na sebi, šta god možeš ili ne možeš, znači nađi, poboljšaj sebe, pa će ti poslati zaštitu. Stoga to je vrlo, vrlo komplikovano i ne bi pravio nikakve sad tu ograde, ovo će nas spasti, ovo neće, jer opet i što jedan čovjek uradi, drugom neće. Sve je vrlo komplikovano i ja samo molim za manjak dogme, otvoren um i nevezivanje ni za šta, pa ni za ovo zašto ja govorim, jer ovo možda samo program koji će vas implantirati. Nego čujte, pa neku informaciju iskoristite, apsolutno nemojte sve informacije da mislite što je istina što ja pričam, da će tu kotiti moj program. I šta ste uradili? Ništa.